Evropska unija započela je istragu aplikacije TikTok Lite, koja je dizajnirana za uređaje sa manje memorije i sporim internet konekcijama. Traži se objašnjenje kako bi ta aplikacija uticala na mentalno zdravlje mladih, jer jedna funkcija te aplikacije podstiče korisnike da je više posećuju u zamenu za nagrade, poput poena koji se mogu zameniti za vaučere ili digitalnu valutu. U međuvremenu, američki predsjednik Joe Biden potpisao je zakon koji može da dovede do potpune zabrane TikToka u toj zemlji. Zašto? O tome razgovaram sa Nikolom Jagodićem, stručnjakom za digitalni marketing. Dobar dan, Nikola, dobrodošao u 150 minuta. Bolje vas našao. Dokle više priča o TikToku? Zašto? Evo, ajde ovako da budem konkretniji. Sve ostale aplikacije koje su nama poznate, koje mi koristimo, osim Snapchata, ali one koje su mainstream aplikacije, Facebook, Viber, YouTube, sve nude istu stvar. Svuda imaš sliku, ton, chat. I ako je nemaš u okviru samog Facebooka, a imaš chat, imaš dodatnu aplikaciju koja se zove WhatsApp, koja ponovo liči na sve ili Messenger. Ostalo. Da. Zašto je TikTok trn u oku? Potpuno je naludilo. Moram da kažem, u poslednjih godinu dana toliko se o tome priča u svim krugovima. Više to ni nema veze samo, ajde da kažem, televizije ili biznis ili te društvene mreže i tako dalje. Ne, nego se svuda priča o tom. S jedne strane, promenjen je taj način komunikacije. Sad imamo svuda taj video. Više nije toliko ta slika toliko bitna, ajde da tako kažem, kako je to ranije bilo. I kako je TikTok nama nametno, neću kažem nametno, mi smo to prihvatili, taj kratak video format, ja mislim da je zapravo istina i zašto se sve toliko priča o ovome jeste zbog novca. Pre godinu dana sam najavljivao otprilike ovde na ovoj televiziji da će se ovako nešto dešavati, a to je da društvene mreže više nisu mesto gde mi kačemo lepe slike i gde mi pričamo sa našim drugarima, sa našim prijateljima, gde mi delimo lepe trenutke. Nema više toga. Nisi to negde ovde, nego si rekao baš konkretno u emisiji koju sam ja vodio. Mi smo pričali o tome. Tako je. I bukvalno se dešava to da je to sad jedna mašinerija, to je jedna nova ekonomija, to je jedno tržište gde se prave veliki pare. Svi prave novac. Prave i vlasnici tih platformi, jedan vlasnik TikToka, kao što pravi vlasnik Mete, odnosno Zuckerberg, pravi i ljudi koji kreiraju taj sadržaj. Pa onda su sad uveli, pogotovo TikTok je uveo, da deli taj novac koji dobija od reklama, on deli sa ovima koji kreiraju taj sadržaj. To ranije nije bilo toliko zastupljeno. Pa zato što je verovatno, priliv tog novca je toliko veliki da oni sada mogu sebi da dozvole. Čuveni YouTuber Mr. Beast zapravo živi tako što sakuplja novac i onda deli novac koji dobija u humanitarne svrhe do duše. Trudi se da bude humanitarno, ali on zarađuje toliko novca da on ne zna šta će sa tim novcem. Pretpostavljam da je to slučaj sa TikTokom. Tako je, mi ćemo uskoro imati ljude koji kreiraju sadržaj na društvenim mrežama i ući će u 100 ili 500 najbogatijih ljudi na svetu. Jel možete da razumete ovo sad što ja pričam? Znači, 500 najbogatijih ljudi na svetu ima 8 milijardi. 500 najbogatiji ljudi, jedan čovjek će biti koji se snima za YouTube. Pa to je nerealno. Ne može čovjek da veruje. I onda kada dete dođe i kaže, mama, ja bi da postanem YouTuber, svi se smeju. Pa ne treba više, se smejemo. Izgleda je to zaista zanimanje. Ovo su postala takva tržišta da će oni tamo moći da prave novac šta god radili. Oni tamo ne moraju da maltretiraju nekoga da bi radili. Mogu da prave neke, ne znam, kurseve, mogu da prave nekakav sadržaj koji će zanimati ljudi. I zato se toliko priča o TikToku. Jer je TikTok sada došao i nametno zapravo sve ono o čemu mi pričamo već godinama, to je da se ovo dešava, da je to tržište. Mislim da nas više brine od toga algoritam koji koristi TikTok, odnosno da se algoritam poprilično razlikuje. Ja zaista o tome nisam, moram da vam priznam, ja zaista o tome nisam razmišljao do jednog trenutka dok mi moj klinac, moj sin koji ima 17 godina, nije skrenuo pažnju na to da se TikTok u Kini, TikTok u Americi, TikTok u Severnoj Evropi, Južnoj Evropi, Istočnoj i Zapadnoj potpuno razlikuje kada je algoritam i način i prikupljanje informacije u pitanju. Postoji milion takvih načina, tako kažem, kako oni zapravo prikupljaju način. Oni se prilagođavaju ti nekim propisima, ajde, tako kažem, u tim regionima, na tim kontinentima. E sad, gde je razlika najveća? TikTok je doneo taj novi algoritam koji je baziran na interesima. Šta vas zanima? Ako mene zanimaju mace, meni će stalno da izlaze mace. Ako me zanimaju u jednom trenutku kuce, on je u stanju da za 10 minuta meni samo svaki video izbacuje kuce. Ovo sam sad baš banalizovao da bismo razumeli. Znači, to je kontekst. Oni su uveli, to ranije nije tako bilo. Ranije je bilo naši prijatelji dele sadržaj, mi gledamo sadržaj naših prijatelja. Ako moj najbolji prijatelj ode u Barcelonu i okači sliku, ja ću da vidim tu sliku, vidjet ću neku drugu sliku i tako dalje. Nije mi izlazilo sad odjednom slike iz Barcelona. E sada, kada moj prijatelj ode
i postavi sliku ili video iz Barcelone. I ja pogledam još dva videa iz Barcelone. Nama će sad stalno izlaziti video iz Barcelone. Znači, šta se onda desilo? Onda se desilo to o čemu sad svi pričaju. A to je da mi dobijamo sadržaj koji želimo i on nas uvlači. I mi dobijamo taj nivo dopamina, da mi dobijamo stvari koje hoćemo konačno u životu. Evo Bože, ne moram ništa da radim, a dobijam ono što želim i mozak je tu. Između ostalog, zato i kruži priča da tiktokeri koji recimo rade ovde u Srbiji, koji žive od toga, kada odu u inostranstvo, ne kače svoje videomaterijale iz inostranstva, da ne bi pokvarili algoritam koji ovde funkcioniše. Jer oni žive od ljudi koji ovde prate njihove TikTok kanale. Ono što mene zaista brine, a ograničeni smo vremenom, oprosti što se prekidamo ovako, ali me zanima drugo pitanje. X, odnosno bivši Twitter, je otvorio sve kanale za govor po bilo kom pitanju i po bilo kojoj osnovi, znači nema više ograničenja. Shvatio sam da će to sada i druge aplikacije dozvoliti da više nema onoga govor mržnje, govor ovoga, govor onoga. To će sada sve biti otvoreno. Koliko to komplikuje stvari? Jako je opasno. Zato što će onda moći da oni koji znaju kako da koriste ovakve aplikacije, ovaj algoritam, oni će moći da šire svakakve poruke na razne načine. I onda to može najviše da utiče na one koji su najmlađi. Ajde tako kažem, zato što ti govori mržnje, oni još nisu izgradili te mehanizme odbrane, da kada vide određene govore mržnje i kad neka vređanja i tako dalje, ne mogu da stanu iza toga i da kažu, mene to ne zanima. Negde ih povređuje i tu psiholozi već ukazuju na problem da će biti ozbiljnih onako mentalnih problema za te mlađe, da neće moći tako lako da se nose sa tim. Opet, s druge strane, ako to sve zabranimo, onda ćemo imati problem što se zatvara sloboda mišljenja, uslovno rečeno. Tako da je ovo jako jedan klizav teren gde će svi koji imaju društvene mreže, odnosno vlasnici društvenih mreža, morati da nađu mehanizme kako da preko algoritma jako brzo prepoznaju takav sadržaj i da ga uklone sa stranice. A sa druge strane ćemo mi kao društvo imati odgovornost da upozorimo sve one koji kreiraju sadržaj, da takav sadržaj ne kreiraju. Čuveno report button. Tako je, znači to će svaki čovek, kao što dišemo, tako ćemo morati da znamo kako da reportujemo određen sadržaj, da to danas sutra se ne bi pojavilo. Da li moguće sistemsko rešenje, kao što su to recimo uradili Rusi, Kinezi, da se ograniči, da se kaže kreatorima sadržaja, ok, bit ćeš banovan, bit ćeš izbačen sa mreže ukoliko uradiš to, to, to i to. Ova mreža služi za promovisanje kvaliteta, nauke, učenja i tako dalje i tako dalje. To već postoji. To već postoji. Ukoliko obitne neki sadržaj koji je nepoželjan, nekoliko takvih tipova sadržaja, vi ćete biti banovani sa stranice. Problem je što se dešava da neko bude banovan, da mu se ukloni nalog, iako se tako nešto ne desi, jer to je ona statistička greška. Neko će morati da upadne u taj koš. Još jedan problem jeste što društvene mreže dozvoljavaju nekada takav sadržaj. Bože, oprosti što ovo govorim, što se kaže, ovo je nezvanična informacija, prosto tako meni deluje, da oni puste takav sadržaj. Zašto? Jer se ljudi kače na takav sadržaj. I onda ga gledaju, provode previše vremena na toj društvenoj mreži, što njima odgovara. I onda ako bi oni bili rigorozni u tome, ljudi možda ne bi imali dovoljno tog realitija na takvom, ne bi bilo zabave i onda ne bi provodili toliko vremena. I onda oni moraju da balansiraju kako da im daju zabavu, a da ograniče sukobe takvog tipa. Tako da su i oni zapravo u problemu. Nikola, hvala ti mnogo na razgovoru. Danas, ništa, ja ću da zaključim, ako nemaš ništa protiv, počnite da koristite, redovno počnite da koristite report button, odnosno prijavljujte sadržaj kojim se ne dopada, imate više opcija. Kada kliknete dugme za prijavljivanje, imate više opcija koji su razlozi zašto to radite, budite slobodni u tomu. I ovako se većina nas krije za nekog avatara, pa možete da ga iskoristite i za to. Nikola, hvala ti još jedan put na gostovanju 150 minuta.